Nije valjda da su ovo turisti. Nego? Hmm? Ovde vrvi se, pa ovde nema stanara, samo turisti. Jel tako? Pa da. Čekajte polako. Ja sam novinar, imam portal i tu dolazim, snimam često, pa sam počela škola da radi. Aha, došao sam da vidim. Odakle ste, recite pa, mi? Pa slikajte đake, a ne nas. Pa, ja sam prepunimo pa, druge uveze. Pa, đake ćemo u petak da slikamo. A jel radi ta škola? Radi, ima već 7-8 đaka. Da, da. Ima i sela i ima tamo sa ovoga Bele vode farma. Da, aha. Izvinite, molim vas, odakle ste? Iz Beograda. Iz Beograda? A gde ste išli? Kod ćela ovog Isusa? Da. Da, jeste se peli? Ja, da. Da. Ili ovde spavate, tu ste na pansionu ili? Jeste, kod Iđa. Ko vam ispriča za Rasovce? Ah, pa to je čuveno. Ovaj. Čuveno. Imate li neke veze sa ovim krajem? Pa ja imam neke, ono, daleke. Daleke? Mislim, odavde mi je otac, ali... Epo! Pa da, ali nije... A tek si danas našla i rođake? Tek sam danas našla neke rođake tu. Jel da? Da. A vi čista Beograđanka? E, dobro, da, sad, vrlo važno. Da. Tamo nemam veze, ali ova Stara planina za mene otkrovenje. Ja ne mogu ošte... Pričate mi, ja volim kad neko priča lepo. Vi iz Pirota, ovo da. Ja sam Piroćanac, imam portal. Aha. Pirot Plus Online. Kuća. Svi su ljubazni ovde. Jeste, svi. Jeste, svi. I ljudi. Dobre naravi, pitomana. Jeste, jeste, jeste. Super. Pa mi smo tu jug. Online, malo su nas... odbacili u smislu nekom da uvek kažu, a, Piro, tuneli, Sićevačka klisura, da, daleko. Da, daleko. 306 km od vas. Pa, da. A mi ali, dođemo tako na dva dana mrtve ladne. Ali dobar je put sada. Dobar pa radi se, radi se. Da, da. Sad se radi. Ranije je bilo baš ono da, da se ne šta ste radili, šta radite u životu? Ja sam penzionerka. Pa, ovako mlada pa penzionerka. A šta ste radili? Nešto preko veze. Privatno. Privatno? Privatnu firmu smo imali, da. A vi, zemljakinjo? Ja radim u opštini. Još radite? Nažalost, da. Dobro, ja još radim, duboki penzioner. Ali da, privatno, šta da radim? Imam svoj radio, 103.3. Slušajte. Ja znam ovaj Pirot Plus Online, ovaj, pa to, sam to ja. Čitam, da. Čitate? Pa da, Snežano, evo sad i mogu da vam pokažem, izvinite, imam mapu. Aha, da, što ovaj, me, ajde slikajte nas. Ovaj, ajde. Ajde slikajte nas. Da mi pošaljete sliku. A slonite te, jel morate s tim telefonom? Pa ne, ja hoću. Ja sam Neša Pavunović. Evo sa ovom rukom, Nena. Levo od... Vi? Neša i Nena. I Nena, Neša i Nena. Eto, ajde slikajte Neša i Nena. Da. Tako, ajde sad mene i nju. Može. Ovaj... A čekaj. Dobar dan. Dobri dan. Kako ste? E, fino. Čitala sam ovaj, baš danas vaš ovaj, taj portal jeste čitali? Snežanu Blazić, koja je pisala o Kaluđerskom vodopadu, recimo. Ovaj, neki nešto staro. Aha. I ovaj, ajde, zemljakinja. Onda... Zemljaci. Yes. Kaže, nije zemljaci, onda... zemljaci su krompiri. A, da. I onda ovaj, tamo nešto me zanimljava. Kamo da vidim portal, kako gledate? Brzo da... A vi nemate? Nemam. Jel imam telefon? Ne znam da sam ponovila. Kako nemate vi naš portal? Sad ću, večeraš ću. Hajde, otvorite Pirot Plus Online. Možda sam pogrešila. Mislim, znam sigurno za, ovaj, za vas, a možda sam za ovo o čemu pričam pogrešila. Tu ću sad da ovaj, proverim. Pirot Plus Online. Jel ste videli prvo što sam otvorila? Jel to? Jeste to vi? Aha, a to je ova, to je ta žena, ona je, ne, ona je, evo, to je kad je radila za nas. Sad više ne radi za nas. A... Što ne radi, ona je super. Pa zato što smatra da može sama. Ona je vas ostavila. Pa nije ostavila, ona je radila to, pa sam ja zvao da radi za nas, a ona je suprug. Samo šetuje. Znam, pa da, oni su odlične fenomenalni. Su. Mislim, ne znam ja ni nju, ni odlične znam su. Ovo preko, ovaj, pratim stalno, zato što ovaj, oni sta svake nedelje negde idu i nešto novo. Pa uhvatite se vi za njih, pa idete. Pa, evo, uvatila sam se za Nenu, šta je. Ne mogu sad se vatiti. Pa dobro, Nena deluje sportska.
Ona je, ovaj, oni su, kako kažem, mislim, odavde su, ja nju, kad nam i nešto treba, neka informacija, nju zovem ne, da pitam. Ne, ona je super. I suprug. Kažete mi, kod koga ste ostali? Kod Igića. Kod? Igića. A kod Igića, Vila Igić. Da. I koliko brat bratu dnevno? Čega? Pa, para. Spavanje je 1000 dinara. Spavanje i? Spavanje. 1000 dinara? Da. Opa, ba to... Ali super, pa smesta svuda... je odličan. Da, a ovo klopa? A pa to koliko pojedete, popijete. Klopa je savršena, da. Vidjet ćemo da, te koliko. Kad ste došli? Juče. Juče. Vazduh. Ovo... Ma divota, sred... Beograd je naj... Znate da je najsređeniji. Ma, Pirot isto, ja sam juče objavljivao, pogledajte. Moguće, mi kad smo prošli, zagađeni Pirot. Kao kapa jedna je bila iza. Da, pa da. A mi smo pre tri dana, kad bili najgori na svetu. Mislim, to je ipak uspeh. Beograd, mislim, je bio najzagađeniji. Dobro, tu ste najbolji. Ali vi ste u svemu najbolji. Na celoj planetu. Kad upalim neke ove televizije. TV, da. Najbolji smo, da. Je li tako? Pa nije Beograd, to je Srbija najbolja u Srbiji. Pa dobro, i Srbija. Recimo, po broju zaraženih smo najbolji. Gotovo što nemaju N1. Ajde, odnosno u politiku.